на друга страна на шијането. Оде ти се оде најбоље. Може да кажеш. Ма, то је мене битно. То је мене битно. Ja znam da sam čista, utiče mnogi stvari, tako da... Verujem mi da je najbolje kad si, ono, kad nemaš sebe poboljšati, kad znaš nešto ti, da nije tako, znaš, to najgore. Ovako znam da jeste. Najbitnije mi je šta moji misle, bliski ljudi, to je to, oni znaju situaciju. Nisam nam bilo javila na večer. Nisam nam bilo javila. Pa ovdje, znači ne znam. Od ovo što ona žena znao bolju kurac. Pa mene mama pitala, smije me kao da se pitala mene, znači da ne ispadne. Kako javi se slobodno? Uli. Pitala me kao mama da se javim, kao ipak je način. Kako javi se? Nema šta, pa mama ovo što nije. Slobodno da... I da, mislim, se ne javila njemu njoj, ima žena pravo. Svako pravo ima, situacija je... Ne da ima svako pravo, ne definitivno ali ona nije, ošto tam fazona, ona... Izna neki stvari, ali nisam znala čemu se rekao, kad sam me videla, rekao što će ovo, da je rekao sad, rekao ja... Nisam znala da će doći dalje, ja sam žaljila, rekao sam, budi dobra, rekao nemoj, znaš da... Jer ja, slušaj, izvim, ja kad bi, ja sam tanka. Kad bi ona došla i rekla njemu, kao što bi njegov otac meni rekao tako nešto, ja bi nju zapošala. Ja sam tako. Ako ja smatram da to nije ispravno, ako smatram da je ispravno, mislim, rekla bi ja. Ne, rekla moraš da čučneš da bi si bili u ravni i da me gledaš u oči. Ono čučno bi rekla da priča sa mnom, tako svi kažu. Nije uopšte to. Svi kažu to, majke. Ko kaže, Bora? I mora ide pričat po kući te gluposti, što nije tačno, ja sam bilo to. Kao ono čupno što budeš u rani sa mnom, zato što nemojte gledam u oči. Zato što ona će te gleda u oči i kada govori s njim. Zbog stvari koje čini. Zbog toga nije ona mislila ništa. Pa izde ubila ga i pozdravila se. Mama nije ošto u tom fazonu, da. I kad bi ona tako nešto rekla... Sve je napravljeno. To je onda tako šupno što ima. Kad bi ona tako nešto rekla, kao što u njoj voli sve... Ja bi njoj, ako smatram da je to neispravno, ja bi, kao što mu smatram, sve nima pa se izvinio u ime njegov kao oca, mislim, kao, u stvari svoje ime, kao, ali, A dobro, ne može on i da utičeš da će ja zaviti. Znaš šta, moja mama vrlo dobro zna kakva sam ja i kako ja razmišljam i ona nikad to ne bi, mislim, toga, ide, ne mogu da ulazim u drugi tuđi život, naravno. Ja znam da ona nikad, ali kad bi to uradila, ja smatram da neispravno, ja bi rekao, znači, ja bi isto rekao, znaš ono, naravno na neki normalan način, ali bi dalo do znanja da to nije okej. I ovaj, ali... Ti sam ona kod i bava, tog sam čupi kao ću, ja sam Kija. Ne, ona rekao, že ja sam Kristina, nisam pod glavnom, sam prišla ono kao... Ne, nisam vidio ništa se dukne tamo, znaš. Tako da, ovaj... Ili crno, Andreje crno su bilo na sve jednako stalo našom pre toga. Slušaj, njegovi roditelja uopšte, još pre nego što mu šta sam to rešila sa njima što tiče neke stvari, ništa me ne zanima. Čula sam da su davali izjave kako sam ja kopila ili tako nešto, vanbračno dete, ne znam kakav izraz, nije mama tala da mi kaže, neki ružan izraz, ali mislim, s obzirom da Slobodan je isto vanbračno dete, ne znam, ne razumem dvostruke aršine, ali ajde. Pa mislim, to sam ti gleda. Ti se? Ne, ošto neću, ja sam milijun puta čuo sam njemu mamu gostovo negdje, ali čuo sam sa Kej, ali ja sam je rekla milijun puta. 37. Apelovala da niko mi daje izjave, nikakve, zato što ja smatram da je to meni. Ali ajde, ne mogu sada. Dobro, ne morate da zovu našo. Slušaj, ja znam. I Slobodan sam mi to rekao i javno više puta i kad smo pričali sve, da on nikada ne bi dozvoli da mene neko od njegovih pljuje. Zato što on prvo nije takav, a naravno ne može da te utiče na mnogi stvari. To se stoji kao što ne mogu ni ja. Ali on ne bi to dozvolio. Dobro, ali opet kako je bilo... Ali ja govorim, to govori drugim ljudima. To govori drugim ljudima. Ja smatram ko... Pogodu kad ste ovdje zatvorene. Ko tebe kamenom, ti njega hlebom. Ćao, zdravo. Može kod tebe kamenom, ti njega jafom. Ne. Hlebom kojim njema. Tako da... Ušli tu se.
dobro i digni se iznad toga lagano boli te kurac. Ne znam zašto svi ljudi, sam baš pojetala, svi ljudi očekuju da sam ja, ti si došla ovde, vesela si, nasmejana si, žurka, jeste nije, ne znam, da, nisam došla ovde da ležim i da budem na infuziji ovako. Znaš, ono kao, i sad sam ja, da ja plaćam i da, to što je sve smereno, znači da je meni, ono. A i što da to nije? Znači, treba da umreš, ja sam se razvijem pripadno da umrem. Podruže, ja volim sebe više nego cijel svet. Upravo, i to sam ja rekla, ja bi sebe sad pljunula, pljunula bi na sebe i ne bi mogla sebe da gledam da... Spominjem i tebe, ni meni bi umro. Da je umro, pa ajde. Je treba čovjeku da se završi, pa ne da Bože i da je umro. Ne, da je umro, pa ajde. Čovjek vam prevario javno, brate, što je normalno, ja sam da patim. Ja se život završava kad vam partner ostaje. Ne, brate. Ja vratim to ono. Ljudima umre muž, umre žena, ne da Bože nikome. A brate, umre, nosti da živi, da šta će raditi. A ne, tu kao postoji neki određen period kad tu guješ i sad to stoji. Tu šta ne daš 40 dana od... Ne, druže, ne da mu dan mu ne dam. Ne, ja ću 40 dana od raskida. Dala sam, koliko sam mu dala? Ja ga ne bi zajebalo sam tome što ti došli, dok sam treći zavite, ni tebe, ni njega. Ne, imam kontakt. Niti sam vas upoznao, niti sam vas razvio, niti... Naravno, ja najbolje znam kako treba i ja učinim ono što je meni na duši. Rekao ti par puta neke stvari. Hvala se samo sebi boli me, bre, kurac. Mene me boli kurac za vas. Ne, pa i naravno, kada boli kurac za kurac. Meni je bitno, kako se, kao recimo za ove ljudi, hapiš. Kako je Saška, recimo, u kivo, kada ona zabi se od tebe, meni je ok, to je to. Boli me, kurac, razumiješ. Ne, ne, tebe niko nije se umješao. Normalno, bre. Ne, možeš samo da komentariš. Dobar, ja. Ali ne može niko meni da daje savjeti, nego može mi kaži kuk što hoće čini ono što ja želim i što ne vidim. Tako što je u životu, ja ću kaži, stari ljudi svačaju slušaju svoju stranu. Znaš kako si zirala tamo što je u staklenoj flaši? Gde? Viš staklenoj flaši na prvoj polici. Ja vidim nešto, ali ne vidim na daljinu. To je neki men, šta je to? Ovako nešto? Da. A ja i Sara na isto mesto isto rupu imamo. Imaš jedan prst? Srednja prst. Da je leve ruke, to je prst. Ovo? To je, mislim. I nije to tog. A možda je, mislim da nije, to je stav. Pa nije naš. Debelo. Ja, ću putiti. Sve to je vežbalo. To treba vežbalo, da. Hoću sirup za kašalj. I hoću... Što sam bio mali, neki dobar sirup. Ako mi stigao neki pokal. Vi nema na rukama dlaki. I ona baš malo... Ne, no, šta je pitao, što je jebot? Šta je? Pitaš da je u kojoj nema brkove, jedina u kući koja nema brkove. Ti pitaš brije svakom danu. Ego mi nije brkove, ja odim tamo da čupam brkove i mi kažem šta ti. Brije svakom danu. Ne jemaš brkove, ti nemaš. Pa brije svakog dana brkove, tako da viš kad brije svakom. Ne. Ali izbrijaš na dole. Jel mač, tri koristiš brk? Pa, tri. Napali si te. Ako vidi, treba ti te neki tičiš meni. Ne, ali vi se sprdate s Nenom, a Nena će vas sve nadjačati ovdje. Daj Bože, što treba nadjačati ovdje priče? Te? Reši, bre, šta je pipaš to nogo? Ti si stavio tu nogo. Šta reši? Nemoj da lupaš ti meni. Pa evo, imam, ja sve prođu. Udrušno po glavi. Odmakni krevet, odmah. Pa gdje da ga stavim da sve prolaze? Gledaj ti, kako ti ruka ide ka njoj, nije mi jasno. On tako stava, ovako on stava. I ti isto. Pa ja nako spavam, ja ne mogu. Ja ti isto. I pipka te se nađe. Ali pomalo se. Dečka je me obutala, ne treba da je ostavi pod peti put. Peti put treba da raskine. Naša pesma je sad nešto. Evo si ga ljubila ti ili predvaša tako? Dobar, nema gdje vidjeti. To je drugo neko. Kad je vidio na tebi, ovak sigurno je napisao poruku, super si bila. Ne, mi smo na moru bili zajedno. Opa. Godine i tako dalje i tako dalje. Kako ste se pomirili? Mnogo pre ovdje. Gde ste vestovali? Kad si izašla? Da smo bili u... E ti on pustio poruku da ti njemu iskri. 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 Kako ste se pomirili? Hoću to da... Sad ti napisao, da, ajde. Pa bila sam u kafiću kod njegovu, ću se vedeti. I njegovim ti rekao, jo... Na kafić. Ajde. Ajde, ti je bilo. Kako ti kao?
Aleksandre, ti pravi 5 mjeseci na gajbi, ne, pa, ti budu sve te po kapićima. Nema kafe, pa imam ni čale. Nema kafe, nema. Ima, ima dobra, ajde, ne biti. Nisam sponzoroš. Ko se kome prvi obraća? Jo, ono sponzoroš, ne, nije to. Ja uvijek branim žene, stavi da objasnim, da se objasnim. Žene ne vole ljude s novcem, zato što je to novac, ne, zato što to... Je moća. Ono, oni se oslone na njega, sigurno. Da, ali to nije ovo. Nije ovo. Znači, jebno da je pare kamerom. Šta u knjažicu imate kapić kapa 60 dinara tamo, čučo? 130. Koliko? 130. U Nadanovom brdo je... To skupio nego kod notare. 130? Da. Pa to skupio nego želez. Mene bi 10. Veća već, teta. Plan isto. Ne, kažeš malo, šta kažeš? Moguće 130 dinara. Znači, gnaževac, nikad vidim da te živim u Bor, vole me kurac. A kod kome prišao? Ne, u Boru je kapa 70 dinara. To je bilo pre 5 godina. Sad kad ste se pomirili, mi te za to pitanje. On mi posla poruku, ja sam bila kod njegovog pitanja. A šta ste poslao ako nije taj dan? Žanim da te vidim i to. Ne bi, ja je 300 od mene. Ne vidim da mi se...